done. Vazduh, voda, zemlja i sloboda. To je šta ljudima treba više? Da ima srce, tamo gdje je srce, tamo sija sunce. Mali izvor, tamo gdje Timok napaja dolinu, a obronci planine stare oplemenjuju vazduh. Isto kao i sva druga mesta, gradove, sela, zaseoke, čine ljudi. Jer da ih nema, život čoveka ne bi imao smisao. Najlepša su jutra ovde, zato što je ovo selo na Staroj planini, tu ima više planina koje pripadaju kompleksu Stare planine, ali ujutru iz moje velike sobe, tamo gde mi je radni sto, dok pijem kafu, ja vidim Karpate. Ona planina preko puta sela je takozvana Tupižnica, ali pripada Karpatskom masivu. Znači, sedim na jednom planinskom vencu koji pokriva maltene ceo Balkan i gledam u drugi planinski venac koji pokriva centralnu Evropu, Rumuniju i evo srpski deo Balkana. Ko Toskana? Imam jedan snimak iz Toskane gde je jedan bazen. Bazen kao kad bi ja sad stavio ovaj ovdje gdje piše Divan Han, kad bi stavio tu bazen i taj pogled. I svi su me pitali, pa kad si napravio bazen? Kaže, ba nisam pre čovječe napravio, nego to je Toskana. Tako da, jednostavno, ko Toskana? Tako da, to tako izgleda. Mislim, mi ne cenimo, mi mnoge stvari svoje ne cenimo, mi fantaziramo. Mislim, fali nam puno toga da bi bili razumni. Oni koji su zaboravili da postoje ljudi i život van velikih centara, za mnoga mesta ne da nisu čuli, nego ih nesrećno nazivaju zabitima, ne promišljajući da se nije baš svuda čovek odrekao iskonskog života sa darovima zemlje i prirode. Jer, da nije tako, ne bi se ljudi iščuđavali postojanju domaćih životinja, koje su po svemu sudeći postale retka vrsta tamo gdje se nije vodilo računa niti o prirodi, niti o čoveku. Radili su put ovdje pre par godina i baš je bio semafor. Ja sam očekivao da će sada ljudi tu da dođu da kupuju mleko, baš kad je bila nestašica mleka. Ljudima je bilo više zanimljivo životinja da slikaju decu sa kravama nego što im treba mleko. Jeste vidjeli? Tako, mleko mogu da kupuju iz Poljske što su kupovali, sve to nije bitno. Znači, našem narodu nije bitno dakle roba, znači možemo da jedemo iz Argentine, iz Poljske. Nije bitno da li to se proizvodi kod nas ili ne. Ne, nemamo svest da kupimo od našeg čovjeka. Ali imamo svest da živimo u skladu sa onim što nam je dato? Pa mi, koliko mogu da vidim na televiziji, svi tako pričaju. Da se trudimo i da kao živimo, međutim, ne. Ne, nemamo, narod nema se. Znači, tolika je beda i nemaština, tolika je beda ne samo finansijska, nego i mentalna, da mi živimo u katastrofa sistemu. Ne, nemamo to razvijenu svest. Ima još mesta i varoši koje su sačuvale tradiciju, gde dominira jednostavna, a opet čvrsta, korisna i prepoznatljiva arhitektura. Već viđeno, vreme odvajanja čoveka od prirode se ponavlja. Koji su dosta napustili. Znači, oni su napustili još ranije. Znači, možda 70, 80 godine, ali sad se pojedini vraćaju. Drugo, slabo se momci žene, devojke udaju.
A koliko vi imate godina? 78. 78 godina? Osma. A kako je ovo vreme sad, u kome mi živimo? Vreme ne valja ništa. Uopšte. Znači, vreme ne valja ništa, a ljudi? Ljudi kako ljudi, danas dobri, danas loši, mislim, ono i nema ljudi. 200 čoveka nema u selu, a 1200 bili. Ne, pa tako, 1200 čoveka, birača. To ne valja? Pa ne, ti što je omladina sva u Varaš. Razne kompanije i njihovi prilepci strahovitom brzinom, kao da im je, ne daj Bože, poslednje, jurišaju na zemlju, vodu i vazduh, a samim tim i na ljude. Mladi otišli na školovanje, u gradove se zaposlili, onda niko neće da se vrati u selo da radi. Zar nije to već viđeno? Pa viđeno li. Stvari se vrte u krug i dalje ne. Pa nije baš da se vrte u krug, malo, eto, malo-malo pa negde neki kamenolom, malo-malo pa neki rudnik, pa tako. Pa, naša vlast izgleda rešila da se obogati rudarenjem samo. A šta ćemo s narodom? Pa i ja se pitam šta će. Pošto nas je sve manje, biće vrlo teško. Što je planski, što se dugo pripremalo, ali sada je došlo to izvršenje. Vlast i državna, a uz pomoć lokalne vlasti, prosto podržavajući krupan kapital, zanemarujući i ovu prelepu prirodu, zanemarujući i ove izuzetne kulturno-istorijske spomenike, zanemarujući živote ljudi, kidiše sada na sve resurse. Velika su opasnost nadvila na naše selo. Lokalna samouprava je odlučila da se ovde donela odluku da se uradi plan detaljne regulacije da bi se otvorio ogroman kamenolom nadomak naših sela i to preti da uništi naše selo. Ne samo naše selo, nego i čitavu ovu okolinu. To su okolna sela Borovac, Selačka Vrbica i plodna Timočka dolina. Dole ljudi žive od te doline. Tako da omča nam je oko vrata, svi len gajten, što bi naš narod rekao, i mi nismo imali kud. Ovo je oblast Zaječarskog okruga. Tamo, između dva gradića na Timoku, Zaječara i Knjaževca. Put ka Staroj planini i drevnom jugoistoku i jugu, kako god okrenete. Oduvek prepun života i ogromne istorijske zaostavštine vremena svih. Ono što je značajno, da ovo područje je prosto jedna oaza gde se sve to sačuvalo. Mi smo sad bukvalno na nekoj središnjoj tački Balkana. Ako krenemo i istočno i zapadno, nema takvog, i južno i severno, nema takvog bogatstva kultnih mesta. Ono što je najarhaičnije jesu Sveti Gajevi, znači svete šume koje su se samo ovde sačuvale u Timoku i još nekim mestima oko Timoka. Tu su nekada bili antički gradovi. Evo, recimo Timaku Minus. Iz starih vremena, tu kraj Knjaževca grada, na putu za Zaječar, zaspao kraj Timoka. Manastir Suvodol, na obodu planine Stare, u ataru sela Selačka, posvećen rođenju Presvete Bogorodice, koji se pominje još u 11. veku. Tamo gde potoci daju život, a priroda oplemenjuje. Tišina, to je ono što dominira nad nasleđem, selima koja se tope kad se zaboravi ili nestane čovek kao čuvar teritorije.
Gde smo mi danas kao društvo? Na raskrsnici. Da li ćemo opstati ili nećemo? U kom smislu? U smislu poznavanja sebe kao nacionalnog identiteta, u smislu kulture, u smislu čuvanja starih vrednosti. Naravno da treba uzeti neke tekovine savremenog doba, ali bez preterivanja, da se ne izgubi ono što je naše. Mali izvor je mesto koje svojim toponimom kazuje mnogo. Više je tu bilo izvora života koji svedoče i govore mnogo. Ovde je dobro zato što odavde takav vetar duva da je to kao da smo u vazdušnoj banji. Znači, i to ne kažem samo ja, to su mnogi potvrdili da je zbog tih planina koje su tako raspoređene da ima taj neki protok vazduha koji ima mnogima baš ono prija. Je to na neki način i poziv ljudima koji su zaboravili kako izgleda zdravo priroda? Da. Ovde bi udisali zdrav život. Po tlo, znači dolazili su mi povodom organske poljoprivrede, upoznao sam se sa ljudima sa svih kontinenta. Australijanac je jedan bio i rekao, prijatelj, kaže, kod nas samo ovce i krompir, ništa, takvo nam je zemljište, a ovo naše ovde što kažu dugme da zasadiš kaputima da izraste. Znači, blago jedno gde mi živimo. Ne, ja ne, mali izvor ne bi menio ni za šta. I sada dođe neko da me rastera odavde. Krompir i ovce, a ovde sve? Ovde sve. Sve, mali izvor je mali izvor zdrave hrane. Kada su ljudi iz okolnih, ali i drugih centara odlučili da se vrate prirodi, nad selom se pojavio duh stari vremena novog. Najavljeno je otvaranje kamenoloma iznad sela. Grad Zaječar je usvojio plan detaljne regulacije, a preostali meštani odlučili da se suprotstave. Onda, kada je narodski rečeno, voda stigla do guše. Iz Niša sam došla ovde u selo Srčani Boletica zbog vazduha. I zaista je prelepo. Međutim, sad posle ove izgradnje, mislim, neću da ostanem ovde, najverovatnije. Koje izgradnje? Čega? Kamenoloma. A što? Kako što, pa zna se. Obično jedno selo ili dva sela u okolini budu zagađeni. Isto u prašini? Imam iskustvo, znam. U Pirotski kraj gore, kamenolom kod Crvene reke, njive, one su uvijek bile bele. I ne očekujem i ovdje će bude bolje. Čovek koji je ostao, domaćin, onaj koji je došao da se vrati i oni koji pamte vremena stara, zabrinuto gledaju ka obodima planine. Kao da se vreme rudnika probudilo. Tim pre što se onomad bušilo i tragalo na zemlji staroj. Tu je nekad, posle prvog rata, otvara neki rudnik zlata, vađeno je zlato, to je šaška tamo između malog izvora i vratarnice. A ovde je vađeno isto ugalj, ima i dan danas rupe gde su nekad... Su stari rudnici još iz vremena Romejskog carstva? Pa ne znam da li su stari, uglavnom to je rađeno negde 20. godina. Probani, sad da li je bilo to slabo šta li, ne znam, pa obustavili. Uglavnom ima i dan danas rupe gde je vađeno. Znači bili su rudnici zlata? Pa da. Što niko ne priča o tome? Pa ne priča, ali ovi snimaju, pre neku godinu su snimali tu. Ovi to istražuju? Pa da. Vjerovatno još nije došlo na delu, pošto je tu granica na nepunih 5 km odavde.
Eno, tamo u Novom Vrhu gde je ona magla, to je granica. Sam Bugarsko. I šta sad, kad poslednji ozbiljni farmeri razmišljaju o tome šta dalje, kuda dalje, ako i onaj ko se trudi, proizvodi, stvara, teško opstaje na svojoj zemlji. Ovo su sve dobro. Krave simentalske rase, znači vrlo mlečne, dobre, fine, kvalitetne. Pravi. Sira pravimo samo za sopstvene potrebe. Znači, pa ne, nego, znate, da napravim danas 10 kg sira prodao bi, a kad ovde napravim 100 kg sira, nemam kom. Zaječar je mnogo mali, okruženje je mnogo malo za jedno takvo tržište. Jasno. Neko kaže možda ne znam, možda i stvarno ne znam, ali činjenica je tako da nema naroda. Ali videli ste da ovo znate? Pa znam, genetski znam. Nisam stvoren za IT, jer verovatno ne, a ovo čini mi se kao da je to neka moja genetika. Više ljubavi nema, znate. Znači nisam to da neka sada ljubav, pa ja sada to držim. Znači prosto nešto što znam da radim. Znači stvorili ste, radite 20 godina neki posao i ja sam to sebe sada mogu da radim. Ko ću da idem u Nemačku, da me jedan čovjek samo ceni na nekoj farmi, kad ode niko ne ceni ovaj posao. Eto, to je ono problem. Pa stvarno si ti? Išao. Bio bi štal majstor na nekoj farmi u Nemačkoj za 2000 evra nego ovde da radim, pa za koliko da mi daju pare. Da me tamo jedan čovek ceni, bio bi zadovoljan. Ovde ovaj posao ne ceni niko. Boban je davno odlučio da nakon studija napusti veliki grad i vrati se prirodi. Evo, čoveka koji je svedočio, doduše pre više od decenije o zdravom životu. I to baš u jednoj od naših slika života. Ti si, evo sad će ljudi da vide, kad smo mi svojevremeno, pre mnogo godina, da kažemo više od 10 godina, razgovarali, ti si se bavio organskom proizvodnjom. Evo kako je to izgledalo. Pored pečuraka, tu su i žitarice. Da, redke. Žitarice imam, da, raž, ječam, ovas, kukuruz, osmak, to je stara, starinska sorta koju su koristili naši stariji. Cilj mi je bio da se bavim organskom proizvodnjom, bio sam pionir u ovom kraju. I to je išlo kako je išlo, međutim to sve počinje da biva biće besmisleno ako se bude otvorio kamenom. Dakle, to, o kakvoj organskoj poljoprivredi možemo da pričamo onda. I osetio sam potrebu jednostavno da se založim i da neku žrtvu uložim ako možemo da se odbranimo i da ovu lepotu. Gledajte šta je ovo. Znači, ja, raj na zemlji, da ovo možemo da, kako je sačekalo nas, tako da to predamo generacijama koje dolaze. Zašto je ovo važno? Pa zato što potvrđuje činjenicu da sve dobro što su neki ljudi stvarali i ostavljali može da prekrije smutna magla za kratko vreme. Iznad mene je nacionalni park, stotinak metara gore je nacionalni park Stara planina. Nikad se ne bi desilo, ne bi postojala mogućnost da ima rezona da se nešto tako grozno kao kamenolom strpa između sela i nacionalnog parka. Štetit će i jednom i drugom i celoj ovoj okolini do Belog Timoka i Dominićeva. Znači li to da čovek koji je odlučio da recimo živi u prirodi ili ljudi koji su ovde i žive generalno na taj način više nigde nije siguran? Pa, nažalost, da. Tako je. I kao što rekoh, ima ljudi koji su pronašli zdrav kutak na obodima planine Stare. Krenuli iz početka, prepoznajući darove. Koliko je stara kuća? Kuća je stara blizu 200 godina. Mi kad smo je kupili, bila je dosta zapuštena, bila je u jadnom stanju, ali jednostavno, kad smo je videli, odmah smo osetili da tu pripadamo i da moramo da budemo tu. Eto, za 3 godine smo sredili, doveli u neki red da možemo da živimo i tako.
ono što sam primetio malo pre, jedan neobičan luster kod vas na gornjem spratu. Da, mislim, malo liči na možda... Na luster, ali nije luster. Liči, ali nije luster. To je apsorber. To je, moj prijatelj je donio apsorber da bi se kupili 6 meseci vazduh i da bi ispitali kvalitet vazduha na samom ovom mestu. Ja već neke podatke, imam što se tiče kvaliteta vazduha, što se tiče vlažnosti vazduha. Ovde je vlažnost otprilike od 50 do 60% relativne vlage. Tako da je idealna vlažnost, te struje vazduha su takve da ovde u sred leta pirki, stalno vetar radi svoje. Sad je, evo vi ste sad tu, nema tog vetra, ali uvek pomalo vetra ima. Rudnici razni niču, kao pečurke, a kapital se ne pita. Kad se isprazne sela, osiromaše manje varoši, onda ostane pusta zemlja, kao na dlanu. Istočna Srbija, to je poznato, je prebogata. I prirodom, i rudama, i vodom, i ne znam čime, sve, banjskim vodama. Životom. Životom uopšte. Ono što je blagodet života, ono što je Bog dao da ljudi koriste i da poštuju, sada se to otima i daje tuđincima. Postoji jedan red u tom neredu, to je da se ne poštuje ono što bi se trebalo poštovati. A to je? Čovek. Priroda trpi i ćuti. Timok i dalje ide ka ušću u Dunav, noseći sve ono što mu je čovek ostavio. Uvijek je to najbitnije, svetlost dana.